Radnički izgubio dva boda u prvom susretu sa Trstenikom na svom terenu. Priliku za popravljeni Belić će imati već sutra na gostovanju u Boljevcu protiv Vrtnja. Glavni razlog za neuspeh protiv Trstenika bila je neefikasnost. Konkurenciju u napadu sada će pojačati Nikola Vučetić, koji je stigao iz Šabca. Još jedno pojačanje, mladi Nišlija Petar Čirković još nema pravo nastupa. Susret u Boljevcu, Rtanj Radnički počinje sutra u 16.30. I u drugom kolu zone Jug, Pirotsko jedinstvo igra na svom terenu. Ovoga puta dočekuje jednog od glavnih favorita za titulu Vlasinu iz Vlasotinca, koji u prvom kolu neočekivano poražen na svom terenu od Morave iz Vladićinog Hana. Susret počinje u nedelju u 11 sati. Istog dana drugi naš predstavnik u zoni Jug, Tanas Korajić, gostuje u gornjoj stopanji gde se sastaje sa jedinstvom. Sudeći po njihovom izdanju u Pirotu protiv Novomalaca, raspucane Topđije mogu i do drugi u zastopne pobede na gostovanjima. Taj susret počinje u 16.30 u organizaciji ženskog futbolskog kluba Jedinstvo 26. do 28. avgusta održava se prvi međunarodni memorialni turnir u ženskom futbolu Bojan Đurović Đura. Pored domaćina učestvuju još i Zemun i dve ekipe iz Bugarske, Nasa i Sofija i Paldin iz Plovdiva. U nedelju i ponedeljak program počinju u 10.30. Igraju se po dve utakmice, a Zemun i ŽFK Jedinstvo će snagi odmeriti i utorak u predigri finala Kupa grada Pirota kada smo već kod Kupa grada, ovog vikenda igraju se polufinalni susreti. Sastaju se Padež Senjak i Vladimir Durković Jerma. Finale na programu na Veliku gospodinu 28. augusta u 16.30 na gradskom stadionu. Podsećamo da trofej brani ekipa Vladimir Durković.